Mico, sad mi je jasno, mislim, ofirala si se, zašto si zakasnila? Čekaj da te... Voliš li ti, Mico, Boraniju? Ne. Da li ti, Mico, slučajno ručkaš kupusa kiseloga? Ne. Da. Oj, ne. A šta to sad držiš ti? Šta je? To si meni donela čokoladu, jel? Ne. O, baš ti hvala. Baš mi je trebalo na polovini festivala. Znate li vi, draga publiko, koliko ja volim čokoladu? Ja. Ma ja... Kaže iz publike i ja isto, jel si čulo? Ma ja bi čokoladu mogla da jedem i za doručak, i za ručak, i za večeru. Ma boga mi i za užinu. Možda sam zato baš ovako slatka. Ali da poslušamo mi jednu čokoladnu pjesmu. Tako je. Oh, nešto mi je pao šećer odoh i ja iza bine da probam i ja tu ovaj čokoladicu. Nego hajde da mi čujemo zapravo pesmu, onda ćemo lako. Ljubičanstvena Katarina Marjanović i čokoladni poljupci. Izvoli, Katarina. Da, da. Evo, izvoli, Katarina, možeš stati ovde. Da li ti treba malo čokolade? Ne. Sve pod kontrolom? Da. Hajde, uživaj, izvoli. Ste divni bili, da. Sačekajte da dobijete diplomu, pa da. Ode nam. Tako je, aplauzom da je ispratimo.